Nikto ne lako, to je šava, je svakog trenutka možemo očekivati i konačni izviduk, ali evo Marića i zlatom rukom sleđa. I to je Svitanović, Svitanović. Vraća nadu, Svitanović, ništa nije mogao Giran, ništa nije mogao Majer. Slavio u Maksimiru, sada smrknuta, jasno klupa, smrknuta, Njokasla, ima pravde, ima pravde, evo i gola. Vidit ćemo ga, još jednom, još dva puta, tri puta, Igor Svitanović, 2-1. Sada će se igrati produžeci, 2 puta 15 minuta, ko će više držati. Evo Svitanović je pronašao sam suprotnik uz odvratnice u mrežu. Odlično upoštevanje i kada se više niko nije nadao preokretu, evo toga zadiska, evo toga zadiska. Sada će se igrati produžeci, sada je jasno.